Branka Knežević, penzionerka iz Vrčina kod Beograda, 2007. godine je rešila da svom unuku kupi računar. Nakon što je na televiziji videla reklamu za kupovinu računara na kredit, sa sinom i unukom se uputila u najbližu prodavnicu PC centra, koji je u saradnji sa tadašnjom EFG, a sadašnjom Eurobankom nudio računare na, kako je to Branka mislila, kredit. Ponela sam ček, penzionerski ličnu kartu i dečiju đačku knjižicu i otišli smo tamo. Tada sam imala penziju 8400. Onaj dečko je zvao banku, odobrili su. On je koštao 30 i nešto hiljada vada, koštao 47 vada posle. I on je to podelio na rate. 1120 ili 150 trebala rata, ja sam rekla plaćat ću 1500 da otplatim što pre. Branka i sin Zoran su odmah odneli računar kući. Posle mesec ili dva, Branku su pozvali telefonom iz banke i upozorili je da nije platila dospele obaveze. Ja kažem, ja nisam, ali rekli su da ću da dobijem iz banke karticu, neku koju trebam na taj žiro račun da uplaćujem. Ja nisam to dobila i ne znam kako ću da uplatim. Ona je izdiktirala mom sinu broj. Ja sam preko pošte uplaćivala, vidi se i na uplatnicama. Branka nam je pokazala neke od uplatnica kao i pregled uplata i isplata koji je naknadno dobila od banke. Po savetu sina Zorana, ona je 2010. godine prestala da uplaćuje rate. Zoran kaže da je sabiranjem došao do zaključka da je majka uplatila više od 49.000 dinara i da je time kredit isplaćen. Posle tog perioda, znači od 10. 11. meseca 2010. počeli smo da dobijamo pozive, znači iz banke. Oni su rekli da nismo uplatili, da dugujemo. Branka je posle toga posetila filijalu Eurobanke da bi razjasnila o kakvom je dugovanju reč. Isticala je da je kredit imala, ali da ga je isplatila. Kako tvrdi, službenica je potvrdila da su primili Brankine uplate, ali je naglasila i da dugovanje još postoji. I ona mi je rekla, na kompjuteru me ima. Uplatnice, sve to sam videla, baš da su sve, ne znam, ali kaže, evo tebe ima. Pa kako rekao, onda dugujem sav iznos? Kaže, ne znamo. I to tu sam baš tražila, ona kaže, ne. Mi samo može da ti damo drugi kredit, da podigneš, pa da to uplatiš sve, a ovaj kredit da otplaćuješ. Ja sam joj rekao da nije bitno i dobit ćemo od suda, rekao ako nas budu tužili, znači imamo priznanice. To je bilo bitno da imamo pokriće za taj novac koji i ja sam joj rekao da ona više ne uplaćuje. Godinu dana posle toga banka je Branki poslala pismo u kojem ju je obavestila da nije uzela kredit, već kreditnu karticu, da je obračun dugovanja po toj kartici tačan i da su joj kartica i mesečni izveštaji o njenom korišćenju slati na adresu navedenu u formularu koji je ona potpisala. Uvidom u dokumentaciju zaključili smo da je kod popunjavanja pristupnice za kreditnu karticu prilikom kupovine računara kao mesto Brankinog prebivališta pogrešno upisan Beograd umesto Vrčin, pa je moguće da je banka sve vreme i karticu i mesečne izveštaje pogrešno slala na beogradsku adresu. To su očigledno uvideli i u Eurobanci, jer su u pismu Branki naveli: kreditna kartica se dostavlja korisniku kartice na adresu navedenu u zahtevu za izdavanje, pri čemu korisnik kreditne kartice preuzima rizik koji može da nastane ovakvom dostavom ukoliko banci nije dao tačnu adresu. Kontaktirali smo i PC centar u čijoj je prodavnici Branka popunila zahtev pri kupovini računara za unuka. Direktor preduzeća Darko Gajić nam je rekao da Brankin potpis na pristupnici za kreditnu karticu podrazumeva da ona stoji iza nje, bez obzira na to koju je popunio. Procedura je bila da to popuni potrošač. Mi smo prodali u tom periodu nekoliko hiljada računara za vrlo kratak rok, za par meseci, i ja sad ne mogu da znam da li su baš svaki popunili potrošači. Verujem da jesu, iz ovoga što vidimo ovde, ja stvarno to ne mogu da znam. Mogu da vidim da postoji potpis. I to je sve.
Komentarišući ovaj slučaj, iz Eurobanke su naveli da su poštovali sve zakonske normative i da su sve informacije o tipu, nameni i ceni koštanja proizvoda klijentu dostavljene pisanim putem, kao i redovni mesečni izvodi i druga dokumentacija, o čemu i klijent i banka imaju dokaze. Od banke smo tražili pomenute dokaze o dostavljanju, ali ih nismo dobili. Branka tvrdi da ni ona od banke nije dobila bilo kakav dokaz, iako banka tvrdi da ih klijent ima. Na osnovu svega ovoga čini se da su i Branka i Zoran bili u zabludi. Za tu zabludu su delom i sami krivi, međutim postavlja se pitanje zašto ih banka nije bolje informisala. Može da se prihvati to da banka nije kriva za grešku pri popunjavanju zahteva. Ipak, ako su tačne Brankine i Zoranove tvrdnje da su u telefonskim razgovorima i lično saopštili službenicima banke da nisu dobili karticu i da nemaju uputstvo za plaćanje, u Eurobanci su propustili da grešku isprave i nisu postupali savesno. Kneževići su odbili da banci uplate dodatnih 45.000 dinara u skladu sa konačnim obračunom banke, jer su smatrali da su kredit već isplatili. Eurobanka je zatim angažovala advokate koji su marta 2014. godine pokrenuli postupak prinudne naplate. Branka i njen sin se nisu žalili, pa je rešenje o izvršenju pravosnažno. Branka treba da plati još oko 60.000 dinara na ime glavnice duga, zatezne kamate i troškova sudskog postupka, iako je već banci uplatila preko 49.000 dinara. Na kraju će kompjuter, koji je koštao nešto preko 30.000 dinara, platiti oko 110.000 dinara. Zbog svega toga, dobro pazite kako i šta potpisujete. Imajte u vidu da se često dešava da službenici koji nude kredite ili kartice u prodavnicama u stvari nisu službenici banke. Zbog toga ne možete da budete sigurni da su informacije koje od njih dobijete tačne.